Veliki pozdrav, pitanje za DR Mireta. Žena mi stalno ima herpes na usni. U trudnoćama nije imala i sad ju se opet pojavilo. Može li to da se reši? Pa može, žena živi nezdravo, nedovoljno spava, verovatno oko bebe se niko je ne pomaže. Još ako se i nezdravo hrani, jede slaninu sa prženim jajima, razumeš, jede čkembiće. Da pređe na biljnu hranu, da pije dosta vode. Razumeš? Da se odmara, da je neko pomogne. Nađe nekog da joj pomogne u kući. Herpes nastaje kao posledica zatrovanosti organizma i pada imuniteta. Znači, omogući ženi šta joj treba, pa neće imati herpes.